pa. Ja. Rekli su mi da te moram zvat. Gospodin Karlo. Ja. Ja. O, te stikam, jako mi je drago da si se tega rešil, ja, da si položil i da si šofer. Ja, sad te zbudil sada. A? Sad te zbudil, ne. Nisam se stala od 10 dni, ali sam preteno 3 dni pala opatije, pa me malo kolena vole, pa niš ne delam, a on je još ni stela, a ni se ja šla mi deju ja. A kupa neće ništa pomore. Ja, vaće, kako će ti mačak pomore? Ja, ne, pazi, ali mi pomore, mi pomore mi vrata opira. Moram još vrata da ću mu zapirat. A... Šta je, Karlo, kako si? Dobro, dobro, sada smo imeli snimanje. A kako snimanje? Naš kad muzikanti store ploču. E pa to smo delali. Da imamo ploču smo stvari. Ja, ploču, a to vas je više? Tri smo. A tri ste? Ja. A dobro, je ćeš ovdje od te muziki? A ne znam ko će bit, ne. Mislim da ni baš. Nije, ono čas opet te je. Ja, ma ni to na ceste, to je prava muzika. Ja, čas opet te pa u starijah. Ma ne baš. Tako, ali ćemo, jedan dan ćemo to. Oni su pete nigde, ni pario se. E, tako reći. Ja. A ja kao zrovac ne vidi nego sol. Ja. Da ti prešavi teda. Ja sada sam tamo, u Plitmo, sada pa sam te vidio da se moraš sada zvati. Ja, a smo bili tu 2 dni cijeli dan. Nisi već vakih knjigah. Kada je knjige... Aj, sam, još uvijek sam tamo. Pa do 3 se to dela. A sada je 5. A ja, već je 4.5. Aj, je 5, 10 do 5. A ja ne vidim. Ja. Ću priznat tvoj rojendan pa ću se zapijati da. Ja, nećeš ne. Ne, nećeš mi dat pa. Ne, to je da vidim. Ja sam sama pijat. Dobro, dobro. To mi ne rabi, hvala ti. Ali ako ćeš prizad, ovo je tam priti, ja te pozivam. Dobre, a ča biš u tjela zaradi? Ali ne na 20. Nego 19. Na 26. Zaš? Aš je puš. Aj, živio. Onda će biti opet, ali još ima, još je 20 dan vremena i ćemo te pozvat. Razumeš? Ja, more. Je dobro tako. Je. A ča biš od za rojen dan? A? Ča biš od za rojen dan? Nis mi ne rabi. Malo torti. Boje da se nisam ni rodila. A Karlo, nisam sveće. Ovako. On ne bi od tele da ja zela nobe. Ja. Prišli su naši. Bili su zvončari zvonećanski i na ideju su bili Loris i Arsen. Dara je bila jako bolna, niša ni zvončinoci i još niša odrani jako prašu. Njih nije bilo, a ne da daj neki vrt nažila i da je tako nemoj da bi prišla. Oni govore da bi oni pomogli plati da neka ja to storim. A ja, ma nije da neće Karlo moj nisčut. Ali dobro sam, imam 90 let, bila sam na place, trgovini ni. Jutro je strašno zima, danas su bili svi auti beli, ali moj je bil va garaže, pa ja, ni. Ja, tvoj je beli tako i tako. Ja, ali ako sledi je još kuću i stakla. Ja. I tako. Ja. I tako. E. Dobro. Dobro.
Dobro, ću te opet zvati. Dobro, a tvoj rojen dan ćemo samo čestitati. Ti ja. Tamo proslavi. Ja, ja, va Sloveniju ću poći sos. Va Sloveniju sos? Ja. Za tvoj rojen dan? Ja. Hodi, delaj va Črnome, ću, hoćeš, ikada ja sama Črnome. Onako ne vidim. Ja. Ja, dobro, onda ćemo dobro. Se čut još, more. A? Ćemo se još čut. Ma ne, normalno. Jutra, jutra, more. More. Je, ajde. More, ala boh. Ala boh, no na...